Jedan. Joj. Ajde, Stojanka. Joj. Upri, Stojanka. Joj. Ajde, Stojanka, izdrži. Tio Save, ja ne mogu više. Mora još jedna serija, ajde, dva. Vidi koliko sam se usijala, Tio Save, ne mogu. Sijaš ko fontana na slavi, ajde. Pa šta je ako sijam? Neka sijam, e, kad zasija ova fontana na slavi, pa kad zasija Beograd na vodi, pa kad zasija sve, ima da sijamo kao u kosmosu, čovječe, kula svega su, ima da budemo prave zvezde. Pa ne znam što si se okitila tako za trening ko mali Beograd pred Novu godinu u oktobru, Stojanka. E, Tio Save, ja više ne mogu. Mene leđa ukočila. Joj, kako je teško ovo sunce, ti poljubim. Ne staj, Stojanka, mora još jednu seriju ako hoćeš da se malo dovedemo u red. Pa ti vidiš, čoveče, kakve su one spečene sve žene. Danas je u modi čaplja stil, razumeš? A ja sam ugojila 5 kila. Ja ne znam kako te žene mogu da jedu i da ne budu debele. Pa ja kad prođem pored ćevabdžinice, pa i ja dobijem 4 kila. Samo kad udahne, majke. Kome priča, Stojanka? Pa ja svako jutro dan mi počinje sa slaninom belom lukom. Kao ne valja slanina, ona bela, sapunjara. Kako ne valja, neće ni ptičiji grip, ni svinski, ni konjski. A pravo ti kažem, utiče mi malo na muškost. To ne smeš nikako. Ti moraš da jedeš sad golice, moraš da jedeš kukuruz, moraš da jedeš sve ovo zdravo. Ja baš malo pre bila, kupila sam marelice, posle ću da nam dam da jedemo. To u mom selu nekad bilo, džabe sad ovde skupo. Kako otrov, čoveč. To se svinje hranile sa tim. I treba da bude skupo. Svi pobegli od motike, niko neće kopa kukuruz, a svi hoće zdravo da se nane. Pa odakle, Stojanka? Ti ostave samo da uspem u Zvezdama Granda. Sledeće nedelje idem u prvi krug, sigurno. Ima da smršam 1-5 kila, ali ne mogu ni da pevam. Toliko me sad ovo priteglo. Toliko mi smeta. Pogled, izdali me. Nemam, sve me ovako ovde steže, Salo. Izdali me. Jel vidiš? Pa treba da se hrani za ovo, Stojanka, ja stvarno ne mogu razumjeti da ljudi jedu stiropor i još plate za to, razumeš? Nije to stiropor, to su pirinčane galete, čoveče. Ma ću ti. Aj zapeva još jednom baš da čujem. Izdali me, prijatelj. Ne mogu. Nemam snagi, nemam... Ja sam... Mene će žiri duništi. Da ti kažem, ja kad pijem slaninu, ja dobijam... Žena je voljiva. Viš, meni slanina odgovara, daj mi kapacitet, puna put. Nego da ti kažem... Ja sam tebi prijatelj, ja znaš da sam ti prijatelj. Ja znam da si ti moj prijatelj. Ja moram da budem brutalno iskren prema tebi. Budi brutalno iskren, slobodno. Nešto se desilo s tobom, ti nemaš harizmu, ženo. Izgubila si harizmu. I to kad skraćuješ krajeve i nemaš ni zacevke, a dađa ti loš u donjim lagama, si katastrofa, bre. Pa šta da radim, čoveče? Pa ne znaš šta da radiš, mora malo da mu ga daš, da radiš na sebi. Ej, rekla mi drugarica da na Zlatiboru postoji mudrac, ima 120 godina. Kaže, on ima tabelu, donela mi pre neki dan knjigu. Da, kaže, sve kad koliko gubi kilograma. Ozmi, sad ću ti kažem, čekaj. Ajde tu, šta kaže tabela? Čekaj, Tio Save, izbi mi oko, čoveče. Evo, čekaj. Vidiš šta kaže, kad sediš, gubiš 250 kalorija. 250 kalorija, stvarno? Kad hodaš, 580 kalorija. 580? Jeste, kad trčiš 10 kilometara, 2000 kalorija ti osad. Jeste. A vidi, Stojanka, leba ti, koliko je kad vodiš ljubav, seks, koliko se gubi kalorija? Ej, bre, ti osobe, čekaj, nije na ovoj strani. Vidi. A moram da liznem. Lizni pa vidi. Čekaj. Evo ga, vidi, ima i poza, tačno. Kaže, tokom seksa gubiš isto ko kad trčiš 10 kilometra, 2000 kalorija tokom seksa. Stojanka. Molim. Da ti kažem. Ajde, bolje da se seksamo nego da trčimo. 2000 kalorija. Ček da razmislim, ti, Osave. Nemoj da razmišljaš, Stoj. Sad čekaj da razmislim. Jesi razmislila? Prvo karijera, pa sve ostalo. Ajde da radiš. Ne, ja ću da gubim kalorije sam, ako ti nećeš. Sad ću da se mašu.